što sam rekao, znači teška bolest je u pitanju, retka bolest, negde se procenjuje da je otprilike jedan oboleli na 3.500 rođene dece. Ono što mi sad pokušavamo je znači, da se skupe sredstva da se dečaci pošalju na novu inovativnu terapiju koja je do sad dala odlične rezultate, negde oko 10 dece, u stvari 10 dečaka je primilo tu terapiju i svi su imali odlične rezultate i sama terapija je pokazala da praktično može i da promeni tok bolesti, ako ne i da je potpuno zaustavi. Pred ovaj SMS dan, kada se pojačano šalju poruke, a inače ova akcija traje unazad nekoliko meseci, stigla je dakle informacija od, da kažemo, proizvođača leka, na neki način ostavio je neki dopunski rok da bi se prikupila sredstva i čini mi se da je jako važno u stvari da se ta terapija istovremeno primeni na petorici dečaka. Jeste, terapija je takva da se pravi za 5 dečaka, takav je praktično neki načelni dogovor. Zato se iskupljaju sredstva za petoricu dečaka da bi se oni poslali u suštini, znači da primaju isto vreme tu terapiju. Znači ono što smo rekli, u pitanju je Duchenneova mišićna distrofija koja napada mišiće. Ono što je bitno je da, eto, mi skrećemo pažnju, obzirom da je SMS dan, to je praktično kao neka akcija u okviru već ove postojeće, gde skrećemo pažnju ljudima, pa ko želi da pomogne da može da pošalje poruku sa brojem 5 na 3091, cena poruke je 200 dinara. Naravno, postoji dinarski i devizni žiro račun gde mogu da se uplate sredstva. Da, važno je da se prikupi novac što pre, zato što, koliko smo razumeli, dvojica od petorice dečaka su baš zaista u ovim trenucima baš ugroženi. Jeste, dečaci u ovoj grupi su uzrasta od 6 do 14 godina. Obzirom da smo rekli da je takva vrsta bolesti da već negde između 10 i 14 godine može da se izgubi sposobnost hoda, a da trojica praktično dečaka su u tom uzrastu, dvojica su, da kažemo, u takvom stanju da je pomoć što pre potrebna. Naravno, u suštini i ovi dečaci koji su manjeg uzrasta, bilo dobro da prime terapiju što pre, naravno da se zaustavi sama progresija bolesti, ali naravno za ovu dvojicu dečaka je vreme zaista presudan faktor i praktično ga i nema, tako da. Da, od petorice dečaka, dva su Dušana, jedan je vaš Dušan šestogodišnjak, drugi Dušan, Nemanja, Danko i Vanja, oni čekaju vašu pomoć. Jeste, tako je, to su dečaci u ovoj grupi. Sama fondacija je znači, napravljena kako bi se prikupila sredstva za lečenje ovih 5 dečaka. Naš neki cilj je da ukoliko ovo sve prođe i ukoliko se terapija kao što se do sad pokazala dobrom, sama fondacija nastavi da radi i da tu praktično terapiju dovedemo u Srbiju koliko je moguće za ostalu decu, pošto trenutno postoji negde po našim statistikama oko 250 dečaka koji boluju od ove bolesti u Srbiji. Evo za sam kraj, rekli smo proizvođač leka je ostavio dodatni rok, znali se to kada bi sve ovo trebalo da bude završeno, malo pre rekao bi da očekuju vašu, tu mislimo fondaciju pomoć, ali pre svega pomoć svakoga od nas. Jeste, proizvođač leka je ostavio dodatan neki period, prvenstveno je bilo do kraja septembra, to je sad produženo, u principu tačan datum ne postoji, ali nažalost vreme je presudan faktor, prvenstveno zbog ovih dečaka koji nemaju vremena i što pre skupimo pare, to bi bilo ovaj najbolje. Hvala vam, razgovoru, verujem da će se građani odazvati, verujem da ćemo toliko svi zajedno biti solidarni i mi ćemo posle uključenja u program dati svoj mali skromni doprinos i poslati poruku 5 na 3091. Hvala vam sa željom da sve protekne u najboljem redu i da se pre svega dečaci oporave. Hvala vam. Čuli smo jednog od roditelja dečaka koji boluje od ove bolesti, čuli ste i poruku, dakle, poruka je na 5, pošaljite 5 na 3091.